Ličar Šestika javno vređa, sam ubica se ubio s leđa, u Africi opet državni udar, umorni Turčin izlazio sudar. Gole lutke s naslovnih strana, još jedna pobjeda Partizana, svoju zaradu drugi troše, vreme bez promene uglavnom loše, u bolnici pacaju pojele bebe, ubio prvo ženu pa sebe, dinari dalje u lakom padu, bacili bombe na ambasadu, veliki uporno zezaju male, za ideale ginu budale, fabrike truju okolinu, deteni dižu punu i ginu. Na zapadu ništa novo. Dragi prijatelji i poštovani neprijatelji, da li ste skoro zasejali nešto, da li ste neko seme zalili sa ljubavlju i toplom željom? Kada radiš na zemlji, nekako si plaćen tišinom u miru. Jer ta zemlja niti kudi, niti traži išta za uzvrat. Nema neku ljutnju, nema mržnje, mirno te daruje. Zemlja, ta naša ultimativna majka, koja nas je odhranila, koja nas nagrađuje, u svom našem trudu, i što je više negujemo, to nam ona nekako više i daje. Bez ikakve reakcije. Izvoli, uzmi koliko god hoćeš. I danas bih želeo da pričamo o toj divoti sejanja, vraćanja. Kada ti to seme ljubavi ispred očiju poraste u taj dar prirode, kao plod. Onako prosto, jednostavno, a magično. Kada spoznaš sva svoja čula, ukus, boje, mirisa, evo sad u ustima to na neki način osjećam. I danas bi da pričamo o tom osjećanju kada ti to polje sine ispred tebe, u svom zlatnom pšeničnom sjaju. Ili one stabiljke koje su onako posejane ko ono desno ravnajs, bogat ti pokažu skriveno zlato u klasu. I danas pričamo o tom bogatstvu kada puniš korpe od ranog jutra do kasnog popodneva. Ideja je da osetite to zadovoljstvo tog ratara, seljaka ili farmera, kako god hoćete da ga nazovete. Ideja je da osetite ovu priču da bi ona mogla malo bolje da teče. I zadovoljstvo tog seljaka da mu je bar ova godina rodna, da je njegova molitva i njegov trud odradilo svoje. Jer zemlja je ta koja nesebična i ona bi šta? Ona bi da da. I slomiće se grane sa puno plodova. Sadnica. Jer sunce, ako je kako je treba, ako ga priroda poštedi sa mrazom i ledom, onda je Bog sa njim. A on, seljak, ne zna za bolje. Sretan, sretan pod tim suncem. Kad mu je štala puna, on ne mari za svoje grube ruke ispucalu kožu. Nije bogat, ali nikada nije gladan. I možda je to nekako fair pitanje i zamena za termin sreće. I od pamtiveka, kada je čovek još bio lovac, kada je rešio da se uvati rala i prihvatio njive, ono pre zore sa ladnom vodom, da se osvesti sa nekim malim sušenim mesom i sirom, snagu dopuni i onda se uprti još jedan taj dan prašine i životne izmaglice. A to sunce, dar našeg života, koje nas gori, pogotovo njegovu grubu, istrošenu kožu i telo. I to je tako vekovima bilo sve dok dizel gorivo nije postalo skuplje od zlata, dok njegova žetva nije postala rekordno najjeftinija.
Ali on kao dete sunca, kao zemljoradnik, bez obzira da li mu traktor pomaže, da li je kobila na izdahu, on bi ako može još par brazdi da izgura. I sad uvek ima vremena između tih brazda da on izuste neku molitvu sa izvinjenjem prema Bogu. Da nije ono da se on baš žali, ali mu se stalno u glavi mota to pitanje zašto. Snovi su mu duboki koliko i brazde koje ore. A neprijatelj mu kiša, grad, mraz. I tu cenu plaća ko zna koliko godina unazad. Ali bez obzira on stoji gordo, možda krivo, ne baš toliko uspravno, ali gordo i vodi računa o svojoj zemlji, koja ga hrani, hranila, baš kao njegovog oca, djeda i ko zna koje pretke koji su to isto radili. I pre nego ode dan, u noć i pre nego izdahne svoj umor u tom utrošenom krevetu koji verovatno kvrcka baš kao i njegova leđa, on bi na kolenu ili za stolom sklopio ruke i ponovo se pomolio. Jer za seljaka svaki dobar dan, svaka dobra žetva, svaki novi porod pod krovom, pod štalom, bit će slavljen, poštovan. Ako je sreće, ako je Boga. Jer sve što on želi jeste da mu setva uspe, da mu deca porastu, da mu usevi porastu. Dovoljno da mogu i oni da nastave ono što, da im, što im je tradicionalno, vekovno, nasleđeno, da čine. U toj misli, molitvi, seljak bi izračunao koliko još toga mora sutra rano, zorom pre petla, šta i kako. Ali će mu se sigurno podvući to čuveno zašto. Pa ne tražim puno od tebe, o svevišnji. I zemlja bi se prevrtala, seno će da se skuplja, seme će da klija, plod će da se bere, a to jebeno dizel gorivo bit će skupo ko zlato. Smanjit će mu njegovu cenu truda, izborat će mu više ruke, ubit će mu ljubav prema brazdi, selu, tradiciji i želju da mu deca odrastu radi nastavka svega toga. Izobilje u kojem živimo došla je glave toj adikciji života. Smisao se nekako pogubio i čini se da smo mi samo deo evolucije za nešto više ili za neki ultimativni kraj ovog lepog ciklusa prirode. Iz Beograda, grada koji od seljaka očekuje na pijaci da bude sveže, lepo, mirišljivo, imamo jedan drugi dar prirode, to je Aleksandar Đikić, profesor, doktor, od koga bi nešto danas hteli na konto ove teme da naučimo, da saslušamo. Cenimo da kao doktor teško da ćemo da se izlečimo, ali njegov intelekt jako poštujemo koji dolazi sa Kosova i Metohije. Aleksandre, pozdrav iz daleke Amerike. Pozdrav i odavde, hvala na pozivu. Pozdravljam veliki američki narod koji mi je omogućio da imamo sve ovo što imamo trenutno, a i ti si prvi pilot sa kojim smo u bliskom susretu posle 16 godina iz Amerike. Da. Pa slušaj, mora da ti se pohvalim da sam ja bio pilot koji je vukao onu veliku zastavu iz aviona koja je na kome je pisala Stop Bombing Jugoslavia. 3 dana ovde smo protestovali, učestovali. Ideja cele ove emisije da se povežemo, da pružimo ruke jedne drugima i da vidimo šta je to što možemo da nazovemo bratstvo, šta je to ono što jeste jedinstvo u svemu nama i da nas na neki način stavi na neki bolji put, jer čini se da je kucnuo na neki način i krajnji čas. Vidiš ovako, dao si mnogo dobar uvod. Ja ga takvog ne bih mogao da dam, jer ja sam ipak inženjer, nisam pa više bio ovako
filozofski nadahnuti uvod, ali je sve to zaista tako i sve to zaista, kada se zna, još žalosnije kada se uporedi sa situacijom koju imamo danas. Ja celog života slušam o tome kako je Srbija poljoprivredna zemlja, kako je zemlja koja ne može bez poljoprivrede. Na kraju krajeva, eto i da pomenemo taj rat nesrećni 1999. godine, mi ni tada nismo bili gladni. Međutim, pitanje je kako bi sada bilo, jer je došlo do strašne erozije samog tog stava prema poljoprivredi. Nažalost, da su se doktori slušali, možda bismo i izlečili to stanje, međutim nisu, slušali su se uglavnom trgovci. Tako da smo mi došli, pored svega toga potencijalnog blaga, došli smo do toga da zavisimo od kompanija sa zapada i tako dalje. Ja mojim studentima uvek pričam da su u stvari najmoćnije zemlje na svetu upravo one koje imaju razvijenu poljoprivredu. Počeo od, ne znam, Kanade, Amerike, Kine, Francuske, Italije, Španije, Nemačke, Danske, Holandije. Ja sam recimo predavao u Danskoj. Danska je zemlja u kojoj je poljoprivreda na pijedestalu. Poljoprivreda je nešto što se poštuje iznad svega. Danska je zemlja koja ima 5 miliona stanovnika, proizvodi hrane za 25 miliona. Jedna Holandija koja je mala zemlja, samo od izvoza cveća zarađuje 9 milijardi evra godišnje. To je jedan strahoviti potencijal. Srbija je zemlja koja po svojim prirodnim osobinama daleko nadilazi i Dansku i Holandiju. I po površini, i po prirodnim resursima, kvalitetu zemljišta, voda i tako dalje. Međutim, pogrešnim pristupom mi smo došli do jednog stanja za koje, mislim, u ovome trenutku da je možda zadnji sekund da bi moglo nešto da se popravi. Možda, nisam čak ni u to siguran, jer su sela opustila, ulaganja u poljoprivredu su uvek bila minorna. Da ti samo napomenem, recimo, da je jedan prosečan vek srpskog traktora je 40 godina. Dakle, polovina onih koji voze te traktore nisu ni bili rođeni kad su im ih očevi kupili. Da. Tako da to je jedno jadno stanje, a uz to tendencije kojima smo izloženi da se čak i zemljište otuđi, će nas dovesti u situaciju da pored sopstvenog prirodnog bogatstva bit ćemo gladni. A da ne govorim to što smo u procesu privatizacije ogromne i komplekse i ogromne firme, jake firme predali vlasnicima iz, recimo, Hrvatske pre svega, pa onda, ne znam, iz Nemačke, iz Mađarske i tako dalje. Tako da sam taj ekonomski aspekt u kome se poljoprivreda nalazi je jadan. A da ne govorim sada o sociološkom aspektu, gde su, imate sela sada gde ima više vukova nego stanovnika, gde su škole prazne, gde su škole sa jednim ili dva đaka, takvih je sela veoma mnogo, ja ne baratam tačnim podatkom koliko ih ima nas, ali sigurno ih ima nas stotine, sela koje imaju manje od 50 stanovnika i gde je prosečna starost preko 50 godina. Frapantan je podatak takođe da u tim seoskim sredinama ima na stotine hiljada neoženjenih momaka, neudatih devojaka starosti preko 45 i više godina. Tako da, kada ja sve ovo pričam, a kada znam ovo prethodno, da je kakav je značaj poljoprivrede za ekonomiju jedne države, za opstanak jedne države, pa ako hoćemo na kraju krajeva i za bezbednost te države, jer ti kad imaš hrane u kući, pa nije bitno da li će ti da li ćeš voziti, ne znam, Fiat ili ćeš voziti BMW, bitno je da se svi živi i zdravi, a ako nemaš hrane, onda ste gladni i onda može svašta da vam se desi, pa nećete imati ni to s polja. E, tako da, kažem, mi smo u takvom stanju. Nisu, ako je uteha, nije to uteha, da su i okolne države u možda jadnijem stanju nego Srbija, ali meni je Srbije žao, jer znam srpskog seljaka, znam koliko je vredan, znam koliko je Srbin seljak koji pre zore ide na njivu, koji se to pedantno radi, koji je uspeo da ne daće kakve malo koji evropski narod ima prebrodi upravo zahvaljujući toj poljoprivredi svojim napornim radom.
sada više tog seljaka nema, on je, ja mislim, definitivno obeshrabren. Znači, obeshrabren je svojim položajem u društvu, obeshrabren je svojom ekonomskom neizvesnošću. Nijednoga sada, nijedan proizvod koji se radi na otvorenom, ne možete mu znati cenu unapred. Danas je ovde u Beogradu lep dan, pada sneg, bit će to lepo za pšenicu, mi ćemo opet imati dobar rod pšenice i opet nećemo ništa od nje imati, osim eventualno ako budemo mogli da podmirimo sopstvene potrebe. Dakle, taj pomak se ne dešava. U zadnjih 20 godina mi uvek imamo istu količinu proizvoda i uvek se vrtimo oko istih cifara. Da li su te cifre frizirane ili su stvarne, o tome možemo da pričamo možda sa nekim ekonomistima ili agroekonomistima, ali da je položaj poljoprivrede u Srbiji u vrlo jadnom stanju, to je tačno. Ja sad ne znam koliko si ti čuo, danas su raspisani izbori, sad da će to nešto da utiče na poljoprivredu, ja to ne znam, što nisu raspisani donete odluka, ali opet mislim da je sve drugo preče od poljoprivrede i bojim se da ćemo ovakvim odnosom prema toj, da kažemo, elementarnoj stvari, jednom fundamentu ekonomije, da i dalje klizimo na dole. Aco, interesantnost ovog razgovora jeste, ajde evo da kažem, tvoja doktorska ekspertivnost, sada što smo doneli, da kažemo, dijagnozu sad momentalno što se dešava i što je opšte poznata. Ali ono što je interesantno jeste da si ti, ajde da kažem, čovek sa Kosova i Metohija, koji je rođen, jer u Prištini ja si rođen. Ja sam iz Metohije. Iz Metohije, dobro. I s druge strane, ti na neki način zastupaš jednu grupu ljudi koja polako, ali sigurno, pada u zaborav. Ona će verovatno sada da bude opet, da se kažemo, popularno iskorišćena i zlopotrebljena, verovatno u nekim novim izborima, koje se svodi rekla, kazala, ali obično kada pričamo o tim nekim izborima, šta će ti ljudi koji će želiti da pretenduju na to mesto da kažu? Znači, bolji poslovi, bolji uslovi, znači, široka vrata ka jednoj Evropi, svetu ili šta god još šta će da kaže, i Kosovo je naše. Međutim, ja na neki način mogu da vidim da to stvarno jeste... teško je sad izabrati, jer tu treba birati reči. Ali generalno, u tom nekom našem političkom miljeu, Kosovo je, kako da kažeš, neka vodena priča. Ona prođe, ona se ne zustavi, ona ne uradi ništa konkretno i čini se da ta vodena priča i ta bujeca nekako čini i u korist albanskog stanovništva, a mene interesuje da ti našim bar gledalcima predstaviš otprilike kako izgleda taj, da kažemo, seljak i tog čoveka koga smo mi opisali u samoj ovoj početnoj priči. Od čega on živi, šta on to prodaje i kako može da se danas živi na Kosovu i Metohiji. Ja ne znam sad da li to treba spominjati kao severno Kosovo, da li je to ovo sve južno, kako se zove na neki način, izgubljeno i o čemu mi pričamo i koga mi zastupamo kada govorimo ja i ti onako ljudski, jedan između drugog. Vidi ovako, ako govorimo o severnom Kosovu i o tim Srbima koji tamo žive na severnom Kosovu, to je jedna trećina ukupno opstalih Srba nakon 99. godine. Znači, trenutno na Kosovu imaš negde oko 100.000 Srba, a 250.000 je raseljeno 99. godine. Ono je otišlo pred onim naletom i još uvek je proces povratka vrlo težak. Koliko sam čuo, prošle godine se vratilo nekih 700 ljudi, što će reći ovim tempom trebaće nam oko 300 godina da bi se svi mi vratili, što neki od nas nemaju, neće doživjeti. Da. Ali stvar je, možemo o tome da pričamo satima i satima, da, i da opet ostane mnogo stvari nedorečeno. Ja ću probati ukratko da ti opišem o čemu se radi. Pre svega, tih 15-16 godina nakon rata, dole vlada na Kosovu, a pogotovo u Metohiji, apsolutna nebezbednost. Do negde 2004. 5. 6. godine
bilo je nemogućnost i kretanja. Dakle, nisi mogao ni magistralnim putovima da se krećeš u toku dana bez pratnje, veliki je rizik bio i tako dalje. A onda su se neki tokovi kao promenili, Šiptari su uoči njihovog proglašenja nezavisnosti malo spustili tu tenziju, relativno je postalo moguće da se krećeš, a da ne izgubiš glavu, znači govorim bukvalno, ne preterujem kad to kažem, znači, dakle, ako bi recimo 2003. godine četvrte putovao Kosovom, pa ti ne znam, ne daj Bože, pukne guma, ti si završio zajedno s tom gumom. Tako da, kasnije je to postalo kao malo liberalnije, ja sam baš prekiče putovao za Gračanicu, relativno normalno i tako dalje. E sada, počeli su neki, sad ću ti opisati situaciju, recimo da krenemo od juga, od Metohije. Tu si imao dva sela koja su opstala, to je Velika Hoča i nešto malo u Orahovcu i ostale ljudi u Goraždevcu. Moraš da shvatiš da su ti ljudi deseta godina živjeli u žici, da je radio skretanje bio 1 km. Oni nisu mogli da dođu do svojih vinograda, recimo Velika Hoča je poznati vinogradarski kraj još iz 12. veka, prvi sistemi za navodnjavanje su tamo moderni, da kažem, iz 14. veka rađeni u vreme cara Dušana i tako dalje. I danas u tom selu ima 4-5 vrlo dobrih privatnih vinarija. Ako budeš dolazio u Beograd, ću ti to doneti. U Goraždevcu je isto tako ostalo malo ljudi, oni su postradali dosta, čuveni onaj slučaj one dece kad su ih postreljali na kupanju, to znaš, pratio si svakako. Tako da je mogućnost da oni se bave poljoprivredom je bila limitirana bezbednošću. Dakle, nije se moglo. Kasnije su se neki vraćali u neka sela, danas ih ima po Metohiji, ne znam, 10, 12, 15, ne znam tačno koliko sela, gde su se vratili neki Srbi. Dobijali su pomoć nešto od crkve, nešto od države, na primjer u traktorima. I onda mi sad čovjek priča pre nekoliko meseci da je od 2006. do prošle godine, znači za 9 godina, ima ukradeno 22 traktora. I ja sam u jednoj televizijskoj diskusiji sa Azemom Vlasijem na jednoj televiziji u Prištini, pošto Azem Vlasij je tako jedan nacionalista neskriveni šovinisto praktično, ja evo njemu kažem kao pravniku da objasni meni kako je moguće da 22 traktora tako nestane. Ja razumijem da nestanu 22 hemijske olovke, ali traktor je traktor, on ima, valjda ostane neki trag, nešto. Dakle, ta policija koja je dole, ta vlast, bilo da je, jer nigde više nije bilo policajaca, špijuna, vojnika, diplomata, se nije izređalo nego na Kosovu. I to nije moguće da se ne može da uhvati vinovnik bilo čega. Niti ubistava, znači nijedno ubistvo Srbina nije rasvetljeno, nije niko kažnjen, nijedna krađa. Recimo kako to u praksi izgleda u životu, u pola noći dođu ti oni u dvorište, šta će čovjek, ne može, porodica spava u kući, ako izađe rizikuje život, dakle oni dođu, jednostavno poteraju stoku iz štale, odvezu traktor i to je to. E dalje, imaš sledeću oblast koju bih ti opisao, to je Šarplanina, tu ima nekih 12 sela srpskih, nekih 20 i nešto, 22-3 hiljade stanovnika. To je čuveni turistički centar oko koga se sada, da ne kažem, lome koplja, ali otprilike da smo na dobrom putu da ga izgubimo, jer je u nekih pravnih smicalica vlada u Prištini uspela da proda ski centar Brezovica nekom konzorciju francusko-andorskom i tu će hiljade i hiljade hektara srpskih šuma i tako dalje pripasti tamo nekome. I taj narod je isto dugo godina bio praktično u jednom logoru bez mogućnosti kretanja, a sada su eto bacili se na poljoprivredu i to baš su vrlo uspešni u proizvodnji maline. Brezovica ima fantastičnu klimu za proizvodnju maline, okružena je visokim vencem planina, nema vetrova jakih, ima, mi to zovemo u Srbiji, župna klima, dakle jedna blaga klima koja malini prija i ljudi su prezadovoljni. Ja skoro isto tamo bio, kažu mi da na njihovim slavama se ne priča o politici, samo se priča o malini, jer to je nešto od čega gde su ljudi stvarno, i to je neki posao u zamahu. Dalje imaš
centralno Kosovo, gde je ravnica, gde je gro zemljišta bilo služilo za ratarsku proizvodnju, mnogo toga je potpadalo pod takozvana društvena preduzeća i sada je to u procesu privatizacije polako otkupljuju Šiptari. Tako da tu postoji neka proizvodnja pojedinačna, nikakvog osmišljena, nikakvog strateškog tu planiranja nema poljoprivrede. Konačno imaš Pomoravlje gde je sličan slučaj kao centralno Kosovo i onda ostaje severno Kosovo koje se naslanja na centralnu Srbiju i gde je moguće izvršiti vršiti nekako strateško planiranje, nekakvu proizvodnju i tako dalje. Ali s obzirom da je čitavo to okruženje bilo do sada tako, ljudi su se vrlo malo bavili poljoprivredom. Da kažemo da su se bavili više za sopstvene potrebe koje šta imao nego za neko tržište. U poslednjih par godina, 3-4 godine se malo tu stvari menjaju, ali je mnogo teško. Znači, administrativne zavrzlame su tako predstavljaju tako veliku smetnju da je vrlo teško da se organizuje, ne znam, proizvodnja, otkup, izvoz, uvoz i tako dalje. Jer sad ne znate da li su to granični prelazi, kome se plaća carina, kome se ne plaća porez, kome ko švercuje preko brda. Još, ja mislim, 60. godine neki od moje rodbine su dobro bili plaćeni od strane da li Arnauta ili Šiptera ili kako god da ih nazovemo, oni su im rekli pošto je ovo, oni su rekli nemaš ti para za to, oni su rekli samo kaži cenu i sve to u redu. Kaži mi mentalitet ljudi i tradiciju tu koju čuvaju i zaštićuju na neki način svi ti ljudi na Kosovu. Znači, s neke normalne, razumne strane, kada ti pogledaš, svi ti ljudi bi podjednako bili, ne kažem, uspešni ili neuspešni, ali kada bi se pomerili sa tog, ajde zvaćemo ga i svetog mesta, sigurno bi im život bio nekako, da kažeš, bolji i mirniji. Jer mogu da zamislim taj stres i tu agoniju, ovo što si na neki način opisivao, i uslove života koji su uslovljeni, ono što smo ranije spominjali, ne ni Bogom, ni vremenom, ni mrazom, ni kišom, nego svim ovim drugim spoljnim utiscima koji u suštini stvarno degradiraju samu ideju. I ti kao profesor i ti koji se obraćaš nekoj omladini, potajno želiš im bolje, ali ne smeš da kažeš da li se recituje ostajte ovdje i tako dalje, i tako dalje. Kakav je to mentalitet tog čoveka, da ne ulazim u naš inat koji čuven i koji nas je vodio kroz mnogo puno dobrih borba i koji zna da uradi dobro, ali šta je to sada momentalno što te ljude još uvek zadržava u, da kažeš, okružen nekom neprijateljskom teritoriju? A znaš kako, ovo što si malo kad si počeo da pričaš o toj otkupu imanja, tako tih tvojih rođaka, prijatelja, šta već, ja se setim jednoga, možda se ti sećaš, u Večernjim novostima bila jedna rubrika, Trn se zvala, uređivo je pokojni Jovan Hadži Kostić. On je imao sjajne neke i aforizme i komentare na aktualne događaje. I onda ima jedan kad kaže, za Albance kažu da mnogo skupo plaćaju zemlju. Kaže, to je zato što oni ne kupuju zemlju nego teritoriju. Dakle, tu se radilo o jednom prilivu para koje nisu zarađene na neke legalne, da kažemo, načine, nego su zarađivane na neke druge načine. Ti danas imaš, recimo, u Albaniji mesto koje se zove Lazarat, to je negde veličine, kao Kočačka, Mrčevci i ona ravnica, gde se proizvodi droga. Gde se jednostavno država Albanija to čuva, vojska i tako dalje, gde se tu proizvodi kako bi se finansirao. Naravno, to je uz pečatnu saglasnost, verovatno, onih koji mogu daju tu saglasnost, i onda taj novac tako dolazi. Dok će to trajati, verovatno dok se ne pojavi neko koje boji na tom tržištu, pa će interesantni. Tako da, danas je stvar malo drugačija koliko ja kontaktiram i njih, mislim na Šiptare. Oni su ljudi nakon one euforije 2000. godine, prve, druge i tako dalje, naročito nakon proglašenja nezavisnosti, otprilike sad se suočavaju sa nečime što se zove ajde zaradi pare.
Znači, do sada je mogo da se napiše bilo šta, da se dobije grant, ovaj, neki poklon od para i da se napravi kuća. Na Kosovu su sada izrađene, ovaj, ne znam, 100.000 novih kuća, hotela i tako dalje. To je sve nerealni, to je iz nekih, nekakvih nerealnih izvora finansiranja. Možemo tako da kažemo, možemo da kažemo i nelegitimnih, ali dobro, ili nelegalnih, ali tako je. Međutim, danas je došlo do toga da ti ljudi moraju da žive svaki dan. Tako da kada on dođe, recimo, ako je dnevnica, ne znam, zidara u Srbiji 15 evra ili ne znam 16, 17, na Kosovu je 5. Dakle, bukvalno je taj da kažemo, običan čovek, taj najsiromašniji sloj je mnogo siromašan. Ali baš mnogo siromašan. Tako da te tenzije kakva je bila pre 10 godina, ne, ali uvek postoji. A kad kažeš to šta je to što te vuče, ja nisam rekao džabe da sam iz Metohije, upravo sam pišem jednu knjigu, ne znam ni kad ću stići da završim, ali ja se nadam da u naredi godinu dana hoću. Ovo, Metohije, ti živiš u Kaliforniji, je ono sinonim za neku lepotu prirodnu, jedna je Kalifornija. A mi kažemo za Metohiju da je to naša Kalifornija, ne, stvarno je prelepa. I jednostavno, kako ti kažem, ja mogu da posvedočim, ti imaš taj neki čudan osjećaj. Ti znaš koliko je opasno. Ja sam išao recimo u moju Đakovicu sam, kroz ulice, ovaj, znao sam da mogu da izgubim glavu u svakom trenutku, ako bi me neko prepoznao na ulici i tako dalje, ali me jednostavno vuklo. Nekako ne znam, kao lepa žena, mnogo je lepa, ali i opasno, ovaj, mnogo se ovaj, kretati. Ali mislim da je to ta neka magija. Nije džabe Metohije, nije džabe Kosovo, sveta zemlja, ima tu nešto. Mi nikad nećemo shvatiti, dokle god nam ovakvi kvazi intelektualci po Beogradu ovaj, formiraju javno mnjenje, šta znači centar duhovnosti, šta znači, nije to samo fraza. Dakle, nije to samo fraza. Čovek, ja sam sa jednim starijim kauđerom razgovarao pre nekoliko godina, i ono što kaže, životinja ima telo i dušu, čovek ima telo, dušu i duh. Ti bez duhovnosti nisi čovek. Tako. A mi ako izgubimo izvor duhovnosti, a to je Kosovo, to nije mit u smislu bajke, nego je to nešto što je utkano u naše nacionalno biće, mi onda prestajemo da budemo Srbi. A spomenuo si sada malo i ovaj, crkve i tako dalje. Da li ti misliš da su oni odigrali, s obzirom da stvarno ipak imaju i širinu i na neki način pravo tog nekog glasa, pravi poziv za pomoć Kosovu? Jer mene sad jedna stvar interesuje i uvek se plašim te neke konkretne pomisli kada bi mi odradili taj neki referendum i pitali narod šta bi uradili da povrate Kosovo, da li bi se vratili masovno ili da li bi, da kažeš, i oružano vratili te teritorije, da bi to malo bilo opet, kako da kažem, vrlo problematično pitanje. Jer se plašim tog odgovora koliko vidim, bar da kažem s moje neke perspektive kada odem u Beograd ili kada pričam sa ljudima, gde bi ljudi rekli to nije u našoj nadležnosti, šta ja pa tu mogu da uradim, jer nije bolje da sve njih lepo prevedemo u Vojvodinu i da im dajemo najbolju moguću zemlju i neka ljudi rade u miru. Zemlje imamo previše, ljudi imamo malo, a onda mi govorimo o jednoj našoj teritoriji koja je u suštini sada postalo neko slepo crevo, ali kao što su danas doktori zaključili da slepo crevo jako bitno igra ulogu u, da kažem, ljudskom sistemu i vrlo je bitno i neophodan organ. A to je nama, da kažeš, to što si ti rekao, duša. Prema tome, pitanje je, ja ću da budem, da kažem, kategoričan, što se mene tiče, crkva nije uradila ništa, iako je ona, ovaj, se, da kažem, javna i bitna i tako dalje, i Beograd nije uradio ništa. E sad, ako pitamo šta će naš narod uradi po tom pitanju, jeste, a koga pita i šta radimo sa time? A narod radi ono šta mu kaže vođstvo, bilo koje, da je to političko, da je to crkveno, dakle neki, što biste vi rekli, leadership mora da postoji.
Ima tu dve stvari gdje bih se ja zadržao. Prva stvar je, po svim anketama, ali objektivnim anketama, pošto ja radim i u Novoj srpskoj političkoj misli, Nova srpska politička misla daje ovako relativno realne slike stanja društva. Na svako pitanje, da li biste trampili Kosovo za Evropu, odgovor je ubedljivo ne. Dakle, ubedljivo, znači ne radi se tu o 45-55, nego se tu radi recimo o 20-80%. Dakle, to je dobra stvar da Srbi još uvek imaju negde u sebi taj ponos. To je ništa drugo nego ponos. Nacionalni ponos. Sa druge strane, crkva, ona jeste vršila funkciju, jeste uradila nešto, recimo u smislu tamo 99. 2000. godine, ipak je eparhija Raško-Prizrenska i današnji, odnosno, ne znam sad kako ko gleda, episkop Raško-Prizrenski Artemije, oni su ipak zaustavili progon, taj egzodus Srba. Dakle, oni su na mnogo mesta sprečili, imate ovoga jeromonaha Kirila iz manastira Draganac koji je legao ispred traktora i rekao je ako pređete preko mene, onda možete idete iz ovog sela, i on je zadržao taj narod. Tako da jeste se nešto činilo, ali dugo godina već ne. Dugo godina već, neka može da mi zameri kako god hoće, ali to je moj utisak, moj stav, da crkva živi u senci političkih autoriteta. I jednostavno crkva se boji da nešto kaže, preduzme. Dešava se povremeno neki ispad, da kažemo, iz crkve, kao što je patrijarh Irinej rekao skoro da treba ratovati za Kosovo, to naši ako treba i ratom ćemo ga vratiti. Pa onda, ne znam, bilo je pre 2-3 godine je mitropolit Amfilohije kod Konja ovde na Trgu Republike držao apel vladi i Skupštini Srbije nakon onog sramnog potpisivanja Briselskog sporazuma. Pa onda zbog toga mu nisu, Sveti arhijerejski sabor nije prihvatio kanonizaciju Njegoša i kažu da je patrijarh bio na njega toliko ljut da je tada predložio Svetog Savu za kanonizaciju, ne bi mu prošlo. Pa onda je skoro pre 10 dana je penzionisani vladika Zakupsko-Hercegovački Atanasij Jeftić vrlo oštro napao vrlo jakim argumentima, recimo lično Aleksandra Vučića. Tako da se dešavaju se takvi pojedinci, ali kako se rekao, taj sistem, sistemski se ne dešava ništa. Znači, crkva sistemski ne rešava taj problem, a ja i nedopustivo dugo ćuti. Nedopustivo dugo ćuti, nedopustivo je dugo slaba na terenu. Dakle, mogu tu na hiljade primjera gde je crkva davala autogolove upravo nama na Kosovu u poslednjih 5-6 godina. To je definitivno. Tako ja kažem, i poslednju stvar što bih ti rekao povodom ovoga, kad kažeš pričaš u Beogradu, pa pričam ja u Beogradu, pa negde, pa ma šta je to Kosovo, treba im ga dati. A onda ja uvek postavljam kontrapitanje. A je li vama neko garantovao da će na tome da se stane? Tako je. Da li ti ako daš Kosovo, da li ti je Niš bezbedan? Da li ti je Kraljevo bezbedno? Ne zaboravimo da Sandžak ima vrlo ozbiljne aspiracije, vrlo ozbiljnu logistiku iz Turske da se izdvoji iz Srbije. Praktično, ti takvim stavom ti ugrožavaš suštinu, ugrožavaš centralnu Srbiju, ne samo Kosovo. U redu, da je neko rekao, znate šta ljudi, dajte vi nama to i mi svi stojimo, ne brinite vi, kineski zid. Ne. Nama se daje ultimatum, dajte Kosovo pa da vidimo šta ćemo. Otprilike to je taj ultimatum. I, nažalost, mnogi se kod nas, da kažemo, žargonski primaju na tu formu. Da. A co, ti pripadaš jednoj grupi intelektualaca i jednom aktivizmu koji u suštini donosi neke dobre progresivne ideje i pokušava da napravi jednu određenu komunikaciju i sa Beogradom, da kažem tom političkom elitom, i sa svetom, normalno u rešenju i nekim, kako da kažem, problemima koji su momentalno tamo, koji bi trebali da se reše za dobrobit same cele situacije. Malo pre smo spominjali na neki način i rat, što je optimalno i što je verovatno u nekoj budućnosti, pošto čini se da ovaj svet ne može bez ratova, će biti opet prekrajano. Međutim,
evo sad, pošto je ova, sada kažemo, izborna godina, bit će vrlo dobro interesantna. Da li ste do sada imali to neko potrebno razumevanje i bar jedno rešeno vaša konstruktivna ideja da je rešena na konto nečega što ste doneli u Beograd i uradili po pitanju tog odnosa, ajde, ne, da li zovemo Kosovska Mitrovica ili Priština, ali Kosovo-Beograd? Ja ovako s nogu ne mogu da se odgovorim pozitivno. Znači, mora bi dosta dugo da razmišljam da nađem neki pozitivan korak koji je na tom, u tom pravcu ovaj postignut. A naprotiv, mogu da ti kažem na stotine ovaj negativnih uticaja koji su se desili ovaj, naročito poslednjih 5-6 godina na relaciji Kosovo-Beograd. Počeo od kadriranja po Kosovu, uterivanja nas u sistem Kosova kao republike, kao države, i tamo gde treba i tamo gde ne treba, pa do poslednjih događaja, ne znam koliko si pratio, sad ti je ovaj po Kosovu vrlo popularno učlanjivanje u SNS. Dakle, Marko Đurić dođe helikopterom u Merdare, tu ga sačeka policijski auto, onda ode u neko selo, recimo sad je bio u Novom Brdu, zloupotrebi poverenje i bedu i muku tih ljudi, zloupotrebi instituciju države Srbije, kao što je Vladina kancelarija za Kosovo, sazove tribinu na kojoj dođu ljudi, a onda na tribini im saopšti da je to u stvari tribina Srpske napredne stranke i da su oni svi koji su došli i puta 4-5 učlanili se u Srpsku naprednu stranku. Tako su se brzo učlanjivali da ni do tadašnji članovi stranke nisu znali da ovaj da se vrši učlanjivanje. Pa slušaj, Aco, za mene ovako iz daleka, samo što sam ja razumeo jeste da dolaze izbori. Znači, samim tim činom, to što je on uradio, to je bila jedna najava, i sad ćete vi da budete vrlo dobri prijatelji svi, zato što na neki način tim političkim elitama vi ste po prvi put opet bitni. Ne po prvi put, nego po ko zna koji put bitni i po ko zna koji put da li ćete biti prevareni. To je sad pitanje sledeće. Šta ćete tražiti vi za uzvrat? Bićemo prevareni sigurno, i ne zato što smo glupi, ni generalno, pa ni podu, nego je sistem takav uspostavljen da ljudi zavise. I sad tebe će da pozove direktor škole i reće ti, slušaj, ako ne budeš glasao to i to, letiš s posla. A ovo nije Amerika, ne znam, nije ni neka mnogo bolja zemlja, da bi se tek sutra dan lako našao drugi posao. Tako da su ljudi u strahu i onda kažu, daj da preživim ja još jedan dan, bolje mi je nego da ga ne preživim. I to će ići, neće to ići više, ne može da se laže. Da. Mogu da se laže. Recimo, pre 4 godine kad su došli naprednjaci na vlast, oni su tad mogli da idu sa pričom da će oni da ponište Borkove sporazume, briselske sporazume. Međutim, sad više te priče nema. Sad više, ja nisam ni tada u to verovao, a sad ne veruje niko. Ali sad će ići sistemom prinude. Znači, bit će pritisaka na ljude, bit će pritisaka, ostaćeš na poslu, neće ostati na poslu. Ima onaj Newsnet, popularan sajt kod nas, pa nekad je, nekad, Boga mi, se ne razlikuje mnogo od pravih informativnih emisija. Nije nego. Kaže, nekad je, kaže, bilo dovoljno učlaniti se u SNS da bi se dobio posao, a sada mora se učlaniti da bi ostao na poslu. Prike, to je, to će biti glavni pritisak. Dakle, pritiče se ljudima egzistencijom. I malo ko sme da se tome odupre. To počinje već od sutra. A kad kažeš da smo blizu izbora, u stvari mi smo svo vreme u izbornoj kampanji. Da. Nego što i patriote naši, oni nisu sposobni to da shvate. Da. I opet će se upecaju kao i prošli put. Znači, časti će ih Vučić nekim cenzusom, ali većina će da ostane van, a imaju velike ambicije. Pa da uzmemo, ja to volim da koristim tu neku moju složenicu uvek, oni su zatvorenici svojih lažnih obećanja i samim tim postaju lažovi i kako god da je to. I ne sekiraju se oni, ne brinu se oni zbog toga. Da. Nisu oni... Pa znam, ali Jaco, krajnje je vreme da kažemo, što se kaže, tradicionalno, nekad se glava donosila na tanjiru. Šta je to što će oni da garantuju, što da stoje iza... Ne možemo večno da imamo samo lepo, lako, lažnu, lepo upakovanu priču.
jer tako i ja mogu da složim kao što sam složio ovu lepu priču o seljaku, a u suštini neću biti taj seljak koji će se vratiti toj zemlji, neću živeti od toga, živeću od neke moje, da kažeš, priče, pa možda i naštrikane priče. Ali što se tiče, opet, što je nama, moja želja je da ja vidim da je to, da što si ti govorio o Metohije, da je Kalifornija. Pa ja, prvi dan kada sam došao u Ameriku, ja sam rekao, ne vidim razloga zašto ovako ne bi bilo u Srbiji. U Jugoslaviji tada, 84. godine kada sam došao. Znači, ne vidim razloga da takav jedan lep progres, odnosno ono što ti je podarila priroda, i mi to imamo, možda u nekoj manji. I stalno sam u toj nekoj usporedi da apsolutno to mogu da izmestim i da premestim, ako je što se tiče institucija, što se tiče tih nekih dobrih stvari, i ako su se ovde na neki način sad opet zahvaljujući internetu sve prave i ružne stvari na neki način izašle i vidi se da i ovo isto nije nego delo čoveka, korumpirane duše, i da smo se svi predali da objekt života jesu pare. A što je jako žalosno, jer niko od nas ne bi radio možda masu stvari da nije tih para. Verovatno bi radili nešto duhovnije, lepše, kreativnije i tako dalje i tako dalje. Ali zamolit ću te samo jednu stvar. Da se malo pomeriš i da se podigne malo kamera, sečeš sebi stalno ovako čelo. E, tako ako ostaneš, onda te vidim u totalu. Ovako kad mi uđeš, zasečeš mi pola glavu, čisto da mi lepo izgledaš. Elem, šta sam teo da kažem? Ja živim u tom nekom Don Kihotovskom snu te seobe Srba. I te seobe Srba, i to je po meni jedino rešenje, jeste da se naša, nazovije, dijaspora sva vrati u tu Srbiju. Da se stvore ti uslovi koji će napraviti od te male zemlje. Pa sad, žao mi je uopšte da poredimo išta, bilo da je to Austrija, Hong Kong ili Singapur, glupo mi je da poredim išta od toga sa tom našom Srbijom. Kada bi se svi mi faktički vratili, kada bi mi svi radili taj posao koji radimo širom sveta, a da su uslovi koji nam je taj svet ponudio, pa zar to nije rešenje ovoj, da kažemo, beloj kugi, zar to nije rešenje jednoj poljoprivredi, zar to nije rešenje toj širini cele ove teritorije naše? Ali... Izvini ti, mislim, vraćamo se opet na tu, ovaj, kako se zove, političku želju i tu kratkovidost, u suštini da sada kogod dođe će doći šta? Na 3 godine, 2 godine, na 6 meseci do sledeće bune seljaka i naš glupih, ili ćemo tražiti faktički, ne, prijatelju moj, to što si mi obećao je u redu, ali ako to ne ispuniš, ja tražim tvoju glavu na tanjiru. Ne u literarnom smislu. Da, jasno, jasno. Političkom smislu. Nego u fizičkom smislu, brate. Jel ti to znaš ili ne znaš? Jel znaš da okrećiš ili ne znaš da okrećiš? Pa ja ne mogu da te platim ko što te plaćamo i krvlju i sve te gluposti neke naše političke elite koje nas dovodi u situaciju, jer znamo da smo porobljen narod, znamo da smo meta na toj vatrometini, da hoće da nas počiste i da nas drže kao bure baruta, ali oni treba da znaju da smo mi neki sinđelići ili da možemo da pucamo to bure barata. Ali poenta je da mi dolazimo opet u situaciju tog raštlanjenja na jedinke svakog ponaosob, da mi smo, ne znam, kao luda krava. Znači, ušao je taj neki virus u nas da nemamo kontrolu samog sebe. A dobro si dao taj uvod, ja ću treći. Skoro je meni bio, ti ga možda i znaš, Vlado Rajčić. Da. On dolazi tamo, znaš ko je Vlado Rajčić, on je Pećanac, moj odozdo. Pa smo pričali, pazi, Hrvati, na primjer, oni imaju rezervisano mesto u Hrvatskom saboru za Hrvate iz dijaspore. Srbi koji su u dijaspori nemaju nikakvu organizaciju te vrste. Oni na papiru imaju pravo glasa, ali ti sad, na primjer, ako hoćeš da glasaš, pa sad treba ideš iz Los Angelesa u Chicago u konzulat da bi glasao, visi, malo je nerealno. Ili možda hoće nekoliko njih, ali ne svi. Dakle, jednostavno, što se tog političkog angažmana i uticaja vas u dijaspori na politička dešavanja u Srbiji tiče, vi ste namerno skrajnuti. Može to da se reši elektronskim glasanjem, to se radi svuda i tako dalje,
ali jednostavno vi nama ne trebate. Nemoj, mislim da je shvatiš pogrešno. Da, ne, jednostavno... ne, znamo o čemu pričamo. Vi niste konzumenti svakodnevnog ispiranja mozga s naše televizije, naših medija, mislim naših ustanova, naravno oni nisu naši, oni su inostrani. Tako da vi možete razmišljati svojom glavom. Vi otprilike znate šta je ekonomski interes, šta je interes države. Vi to vidite sa strane. To je na kraju krajeva i najdobronamernije. Na primjer, ako vi gledate utakmicu sa tribina, vi bolje vidite nego ja koji igram dole, jer ja mislim da sam možda najbolji. A možda sam promašio 5-6 lopti. Tako da, s te strane mislim da dijaspora do sada nije imala nikakav artikulisani glas. Ne mislim samo na vas iz Amerike, nego ni ovi koji su u centralnoj Evropi, ne znam, Nemačkoj, Francuskoj i tako dalje. Po tom pitanju su svi, i Grci, i Makedonci, i Albanci, da ne govorim o Albancima, Hrvati, svi su mnogo, mnogo bolje organizovani. Grčka država finansira grčke škole u dijaspori, u Australiji pre svega, u Kanadi. Dakle, Grk ide u grčku školu, naravno on završava obrazovanje i u školi lokalnoj, tamo, ali on ide i u grčku školu. To čak i Makedonci rade i to su uvek radili još iz vremena Jugoslavije. Mi to ne radimo. Mi nemamo, a zahvaljujući svim mojim tokovima, Srba u dijaspori ima mnogo. Ja mislim da još malo pa bit će pola-pola. Da, pa slušaj, znaš što sam teo da ti kažem, ti si je rekao jednu vrlo tu bitnu reč, šta ćete vi nama? Međutim, zar ne čini ti se da Kosovo i Metohije postaje jedna, nazovi je, dijaspora i šta ćete vi nama? Znači, to je opet taj neki domen gde te neke konkretne samokontrole. Mislim, vrlo dobro znamo da Kosovo ne bi bilo Kosovo u ovoj formi da nije bilo albanske dijaspore i da nisu dotirali šta god da su dotirali i da se nisu hranili koliko god su hranili svoj lobby u Vašingtonu, jedan od jačih. Da Hrvatska ne bi imala svoju državu bez svoje dijaspore koja je težila tom nekom... isto stavu. Znači, da kažem, naša dijaspora, znači srpska dijaspora je impotentna iz samo jednog prostog razloga, zato što se ne dozvoljava ono što bi trebalo da se dozvoli i vama, Kosovarima dole, a da vodite računa o sebi. Kosovari nisu Kosovari, to je albanski termin. A, izvini, molim te. Znači, izvini, molim te. Ali neka i bude takav termin, iz prostog razloga, pa i neka bude uvredljiv, iz tog razloga zato što oni ne dozvoljavaju vama, vašoj eliti, da vodi računa o vama tamo. Nego vam šalju neke ljude po političkom zadatku, znači sad da ne spominjemo jednog, drugog, trećeg i četvrtog. Svi su. Tako je, a znamo da njihov rezultat je u suštini nebitan, nikakav, i da apsolutno ne zastupa, da kažem, interese vas. Znači, ja sad mogu da pođem od tebe. Šta tražiš tamo? Dođi kod mene u Kaliforniju, bit ćeš priznat, imaš kako se zove, nešto što je legitimna diploma i legitimno znanje, stavit ću te ovde kako se zove u fakultete koji će te plaćati onoliko koliko hoćeš. Ne, ti si ostao sa svojim narodom, ti si ostao da zastupaš te interese te naroda, ali ti mora da ideš u Beograd sa svojim, kako se zove, zaključcima, konceptima, da će oni da te prime, da se pozdrave i da te propuste na druga vrata. To je otprilike ista situacija i sa dijasporom. Znači, oni žele da smo mi tu, šta dolazi, kako jeste, šta jeste, ali ne žele da im damo 99% mnogo toga više. I to je status quo i to je nekog činjenično stanje šta jeste i kako jeste. Znači, em što bi moglo da se pomogne po svakom osnovu, a što je najvažniji osnov jeste vratiti čoveka u tu državu da bi, ja mrzim, pravo ti kažem, taj uopšte činjenično stanje poreza, taksi i nadnica, ali da bi država živela, ona mora da ima poreskog obveznika. Čoveka koji možda radi, koji možda bude profitabilan i koji možda donese industriju sada gde bilo na Kosovo i da radi u interesu svog nekog nacionalnog interesa da taj narod ostane tamo. Jer ja ne znam šta ti kao profesor možeš sada kažeš pametno od poljoprivrede da se tamo radi kada ti više nemaš ni Rumuna nadničara, ni Bugara nadničara, ni Roma nadničara, kada nemaš više ni sinova, ni poroda u jednoj srpskom selu da bere te, da kažem, popucale grane. Kako ćemo to da rešimo?
tačno ima tu svega. Kaže, evo, pazi, ja sam pre godinu i po, više ima sada dana, prošle godine za Vidovdan smo osnovali u Gračanici Srpski nacionalni forum. Mene su izabrali za predsjednika, kao ti ćeš to. I ovaj, ima nas tu. Cilj je bio, odnosno osnovna ideja bila je da se oko tog foruma, kao jedne nepolitičke organizacije, ona se bavi politikom, ali ne u smislu da je u politici, nego jednostavno da komentariše, da daje sugestije i tako dalje, da se okupe ljudi sa Kosova i iz Metohije, bez obzira da li i dalje žive ili su raseljeni u različitim periodima, to je sve naš veliki resurs. Ne možete vi, ako je 99. godine gradsko stanovništvo očišćeno potpuno, dakle ni u jednom gradu više, osim u severnom delu Kosovske Mitrovice, Srba ne, a u gradovima, pre svega u Prištini, ne znam, u Rošnicu, u Peći, tu je bila skoncentrisana ta neka, ja mrzim tu reč, elita, ali ipak jedan sloj ljudi, tu su bili lekari, tu su bili inženjeri, ne znam, iz Obilića, iz, ne znam, tu su bili profesori iz univerziteta, drugi intelektualci, toga više nema, ljudi su otišli. I sada ti si ostavio tamo ljude, neuke, da se nose sa Albancima koji su umeđu vremenu enormno napredovali i u ekonomskom smislu, u smislu komunikacije, oni svi, ovi mlađi, govore po dva, tri jezika, oni su naučili te fazone da pričaju, da ne kažu ništa, oni nisu dobri za te inženjerske stvari, da nešto stvore, za prirodne nauke, ali jesu da tu trla baba lan, da te neke društvene, neke humanitarne prava i tako da valjaju, i oni tu tako opstaju. Naši za to nisu sposobni. I naš je cilj bio, Srpsko nacionalno forum, da okupite ljude. Mi smo automatski postali sumnjivi. Znači, nikome nismo ni pretili, održavamo neke svoje sastanke, dajemo nekakva saopštenja na svom sajtu, pošto žute banke nemamo sve ono finansiramo iz svog džepa, ali smo automatski sumnjivi. Tako da sve što remeti to njihovo, taj njihov raj, jer pozivite, to je zaista raj, ako vi možete da potpišete fakturu na 1.000.000 evra, a da se ne vidi zašto je, to je raj za toga koji dobije tih 1.000.000 evra, državnih para. A to se dešava. To se dešava i to postoje mnogo primjera. I sada kogod nešto pokuša da poremeti, kogod pokuša da unese malo neku zdravorazumsku priču, on je automatski sumnjiv. Dakle, bez obzira što nije ni ubica, ni lopov, ni čak ni politički oponent, sumnjiv je. Jer širi ideju koja smeta. A mi zaista, nama je zaista stalo da taj narod ostane, međutim, mi vidimo da se kreće ka nekakvoj erozije. I tako da, ljudi nam se i ne priključuju. Svi nas tapšu po ramenu. E, ono ste dobro rekli, ono ste dobro napisali, ono saopštenje. Evo sad dok ja i ti ovo pričamo, sutra u 12 sati je deadline, znači kraj, kada zdravstveni radnici koji su raseljeni sa Kosova treba da se izjasne da li će da se vrate, da rade. Oni nemaju gde da se vrate, pošto im kuće uzurpirane, stanovi i tako da. Ali to je način da se napravi priča kako oni neće, jedno će da im daju otkaze, pa će ostati i bez kuća koje su imali na Kosovu, a osjeći i bez egzistencije u centralnoj Srbiji. Tako ima tih nekih prljavih, to više nisu ni trikovi, to više nije. Ja imam prijatelja jednog lopova, ali on je baš ono lopo pošteno, pravi lopo. Nije ovo da krade od države, nego treba da stigneš da uđeš u... I ja s njim mogu da naći zajednički jezik, razumijem se, inteligentan čovjek, a s ovima ne možeš. Oni imaju neku priču da su svi protiv njih, to je neka šizoidna priča i tu nema razgovora. Dakle, oni razgovaraju samo sa pozicije sile. Ako je neko jači od njih, razumiju ga, ako je neko slabiji od njih, onda ga gaze. I nema između. Dobro, ti si na neki način dosta prisutan u tom nekom političkom sagledavanju i par puta sam imao priliku da te slušam na emisiji Snaga naroda. Kako vidiš otprilike, sad mislim na neki način svi su i očekivali, svi su videli te neminovne izbore i sad se vraćamo opet u to neko vrzino kolo. S jedne strane vidimo da Vučić želi da prolongira svoj momentalni status i da izgura koliko još može. Ja mu dajem maksimalni kredit da nam dokaže i pokaže da smo svi ludi, blesavi i da je on apsolutno u pravu.
Međutim, nema još tih naznaka, nema tih rezultata. Svi znamo, što se kaže, okolo naokolo neke ljude koji mogu identično da kažu da to ne ide na dobro. S druge strane, imamo totalno razjedinjenu kako se zove, opoziciju, koja je vrlo verovatno kao politička elita naći će sada zajednički jezik da bi na neki način probala tu da napravi neku protutežu. I svi ovi ostali individualci za koji smatraju, ja sad to ne razumem kako to radi, kako to funkcioniše, da li je to neki narcisoizam ili šta je daje, ali traže da oni sami nastupaju i bez obzira što su manje više svi ti interesi navodno za narod podjednaki i tako dalje. Šta se tu dešava po tvom nekom viđenju u sledećih 6 meseci? I ovako, prvo, ja nisam iznenađen, niko ovde nije iznenađen. Znači, svo vreme Vučić se bavi predizbornom kampanjom. Znači, da to se vidi u medijima, to se vidi... I on ima tačno ciljnu grupu koja se obraća. Znači, to je nekih 15, 17, 20% glasačkog tela, uglavnom nižeg obrazovanja, koja eto tako glasa za ono što mu se kaže da je tako, bez neke kritičkog sagledavanja stvari. Drugo, medijska scena je upravljena, odnosno dizajnirana tako da upravlja prosječnog glasača da bude jedna obična životinja sa olovkom na glasačkom mestu koje se kaže radi to i to. Dakle, čitava koncepcija naših televizijskih programa, reality program, pa onda vesti, pa onda reklama za jednog političara, pa za drugog, uglavnom za Vučića, je već 2 godine je istrenirala jedan sloj sigurnih glasača, a njih po mojoj proceni nema više od 20%, ali i to je dovoljno. Zašto je dovoljno, to ću sad objasniti. S druge strane, ja nisam ljut na njih, oni ljudi hoće vlast. S druge strane, ljut sam na ove naše, uslovno rečeno, moje slično mišljenike, dakle ljude koji imaju neku nacionalnu ideju, da nikako ne mogu da se slože već godinama. Znači, ponovo će da izađu na izbore u jedno 5-6 kolona. Izaći će Šešelj, izaći će Sanda Rašković i Boško, izaći će Glišić i ne znam ko, izaći će, ne znam, tako 4-5 opcija i naravno ti će glasovi da se rastu. A bilo je dovoljno vremena da se dođe do nekakvog, pa napraviš jedan cilj ili dva cilja do koje ideš zajednička i ideš na ta dva. Ovako sam siguran da će da propadu na izborima. Još nisu raspisani, samo je, kažem, doneta odluka. Ono što je opasno kod ovoga što sam ja danas pročitao je da je rečeno otprilike da se ide na izbore, jer Vučić nema razloga da ide na izbore. On ima apsolutnu podršku u parlamentu, možda radi šta hoće, nema nikako, ništa mu ne preti. Što se tiče Kosova, ima 250 prema nula u parlamentu. To došlo bi do promene preambule ustava, pošto ona mora negdje. Međutim, ono što sam danas nekako ja podcrtao kao potencijalnu opasnost je to što je rečeno da se ide na izbore, da se odredi put Srbije, da se vidi da Srbija hoće u Evropsku uniju. A onda je Šešelj kao drugo ja izgleda Aleksandra Vučića rekao da se će se birati između radikala i naprednjaka, odnosno između Rusije i Evropske unije. Dakle, Šešelj je rekao upravo ono što bih ja poželao da sam Aleksandar Vučić da ovom kaže. On je to rekao. Dakle, ti biraš između Evropske unije i Rusije, što je totalno glupo. Ljudi imaju potpuno druge potrebe. To je jedna stvar. Sledeća stvar je što su u tom slučaju, možda se desi onaj crnogorski slučaj, da recimo ono što treba da ide na referendum, da ne ide na referendum, da se kaže pa ljudi pa glasali ste, smo rekli da ćemo da vas uvedemo u Evropsku uniju, mi smo u kampanji rekli vi ste glasali za nas, a sigurno će glasati. Vučić nema toliko glasova, toliki procenat kao što se prikazuje čak i u najobjektivnijim anketama i analizama, dakle čak i onim najkonzervativnijim da kažemo, ima, da ne kaže znatno manje, ali ima manje. E znaš, ako te neko zove telefonom, a ti radiš u državnoj službi, pa te pita za koga ćeš da glasaš, pa naravno nećeš da preko telefona dovodiš svoju egzistenciju u opasnost. Ali ima dovoljno. Zašto ima dovoljno? Prvo, iz istih razloga zbog čega su se i oni bunili dok nisu bili na vlasti. I Toma Nikolić i Aleksandar Vučić. Dakle, glasački spiskovi su nesređeni. Moja pokojna majka je umrla pre 14 godina, ona i dalje na glasačkom spisku, moj otac takođe,
Znači ti već u startu imaš sigurno od 20% birača u biračkim spiskovima koji nisu, koji neće glasati. A njemu Vučić možda obori samo velika izlaznost i jasna poruka glasačima od ovog patriotskog, da kažemo, da, bloka. Meni mnogo smeta, Zorane, mnogo mi smeta, recimo, zašto su u Srbiji, to sam skoro kod Milana, ja i on smo to elaborirali, pojam desnice i levice. Pojam desnice i levice je nastao u vreme Francuske revolucije, gde su oni konzervativci koji su bili za krupni kapital, za dotadašnje stanje, sedeli s desne strane, a ovi koji su bili za malo radikalnije mere, tipa socijalnu pravdu, sloboda, jednakost i tako dalje, ovi su sedeli s leve strane. I uopšte u politici levica označava, kao što je komunistička partija, ne znam, socijalisti, socijaldemokrate, to su političke opcije koje favorizuju, da kažemo, neko opšte dobro, neku socijalnu notu na uštrb krupnog kapitala. Desnica je upravo suprotno. Znači ono što, znači ja da sam desnica, znači ja treba podržavam Miškovića, Beka i tako dalje, ljude koji imaju para i koji će sa tim parama hipotetički da doprinesu da ova zemlja brže napreduje, da bolje funkcioniše. Tako se deli. U Srbiji je provučena i prihvaćena opšte jedna teza koja nije, ne stoji, da su desnica ljudi koji se zalažu za ćirilicu, za Kosovo u Srbiji, za ne znam, a da su levica ovi koji su evropski, proevropski opredeljeni i tako dalje. I onda je ljudi pitan, čekaj, ako je Poljska recimo zemlja u kojoj su svi katolici, svi su Poljaci, nema nacionalnih manjina, definisana politika spoljna prema Rusiji, prema Zapadu i tako dalje, pa kako da tamo dele desnicu i levicu? Znači, to je jednostavno... A zašto je to opasno? To je opasno iz jednog razloga što se tu pravi jedna infrastruktura, jedan kanal, da sutra, ako nekome smetaš, samo pokaže na tebe i kaže ti si desnica. Kao 48, ovo je za Staljina. E to je ono... A mi smo specijalisti, mi Srbi smo specijalisti da progutamo bilo koju tezu, a ja sam se toga po Kosovu nagledao, bilo koju glasinu da Šiptari ubace među srpsko u srpsku sredinu, ona se mnogo dobro primi, čak se i na dograd. Tako da kažem, desnica, volio bih da i drugi to počnu sada da malo ozbiljnije kad upotrebaju taj termin u Srbiji, da desnica nije to što oni misle. Upravo ovi koji podržavaju Beka su desnica, a ne ovi koji su za Kosovo u Srbiji. I kažem, žao mi je što ti moji, neću kažem isto mišljenici, nego slično mišljenici, nisu do sada artikulisali jednu zajedničku ideju, jednu zajedničku ili dva zajednička cilja, i onda kad dođeš na vlast, onda polako počneš da se dogovaraš u toj drugoj fazi. Ne, oni, znate kako se kaže kod nas, kaže konja ne jaše onaj kome liči nego onaj koga ima. Dakle, ti možeš da pričaš, ne znam, sad iz ove pozicije iz blata, da imaš najbolju moguću projekciju perspektive, ali ti to ne možeš da ostvariš. Dakle, imali smo već nekoliko puta, a prošli izbori su bili zaista katastrofalni kad se tiče tih nacionalnih ideja, dakle, oni su svi propali. A svi su pred izbore bili puni. Ja znam jedno tri stranke koje su imale po njihovoj priči 7-8%. Imali su radikali, imali su DSS, imali su Dveri. A ostali su sve ukupno 10. Puno ti hvala na ovom razgovoru. Završio bi opet malo vezano na konto onog našeg početka, na konto te, da kažem, molitve tog seljaka koji se pita zašto, a i svi vi koji klečite imate to pitanje zašto, pa ne tražimo puno. Ja mislim da ste vi ti koji su izgubili svoju moć, svoju snagu, jer je nisu iskoristili onda kada je trebalo, u svetu u kojem živimo, nego čekaju kao da ta snaga tek treba da se iskoristi. I možda bi poruka bila za sve vas koji još uvijek imate tu moć i svoju snagu, pa čak i to pravo glasa. Ne štedite se za drugi život, jer možda tamo ta vaša moć možda neće biti ni potrebna ili upotrebna. Profesore, doktore, hvala ti puno.
Hvala, hvala, pozdrav iz Kalifornije.